Ćao svima, ja sam Marko, dobrodošli u podcast Kukavičje gnezdo, novi video format u našem regionu Mitrovice, a mislim i šire, baš zbog toga i Sveta medija, kako bi nam malo pričali o tome šta mi radimo ili šta možda treba da radimo. Sa nama je Tatjana Lazarević, glavna i odgovor urednica portala Kosev, takođe nove medijske forme. Tanja, pre svega hvala ti što si prihvatila izazov i interesuje me, došla si ranije, nismo pričali o tome, jesi učestvovala nekad u nekom podcastu? Ne, i sviđaju mi se. Ovo što slušam od podcasta, ne slušam sve, ali volim recimo Krikove podcaste da slušam, neke zapadne podcaste i to je jako korisna i dobra forma. Ok, ako se vratimo unazad, Kosovo Sever portal je nastao pre koliko godina i kakva je situacija generalno na medijskom nebu što se tiče severa Kosova bila tada? Nastao je početkom 2014. godine i jedan od razloga, ne jedan, zapravo jedini i glavni razlog zašto je pokrenut Kosev jeste to što smo, barem naša mala grupa sada u redakciji, videli ogroman informativnu prazninu u vreme kada su se izuzetno važni politički procesi odvijali, a ticali su se severa Kosova. Sad pre svega mislim na briselski dijalog i videli smo jednu potpunu s jedne strane nedostatak informacija, inače netransparentnog političkog procesa, koji se tiče ljudi na terenu, a sa druge strane primetili smo disproporciju između onoga što se stvarno dešavalo u Briselu i onoga što su, pod znacima navoda, mainstream mediji, pre svega mislim na medije pod kontrolom vlasti, šturo prenosili. I to je zapravo glavni razlog zašto je Kosev nastao, da se u tom trenutku bavi približavanju informacija lokalnom stanovništvu, a koje se tiču briselskog procesa, ali sa druge strane, ono što je bila permanentna dugogodišnja potreba, barem tako sam ja na to gledala, to je jedno potpuno odsustvo razumevanja potreba Srba sa Kosova, pre svega sa severa, načina na koji Srbi sa severa vide politički i društvene procese i to nerazumevanje koje postoji u međunarodnom svetu ili u regionu ili kod njihovih suseda, koliko preko mosta, recimo, način na koji zapravo razumeju procese i te vrednosti koje su Srbima na severu bile važne, a koje zapravo su na potpuno jedan drugačiji način. Vratit ćemo se posle na temu Kosova i vrednosti zajednica u našem gradu. Mene zanima, ali takođe bih volao da i mlađim gledalcima to bude jasno. Znači ti, pored toga što si glavna urednica i verujem da te sada u ovom trenutku najviše ljudi prepoznaje po tome. Tanja je bila i ličnost godine nedeljnika Vreme za 2018. Da. Volao bih da malo pričamo o putevima koje su tebe vodili do nekog trenutka koji je bio najblistaviji u tvojoj karijeri. Ne kažem da je to ličnost godine nedeljnik Vreme, možeš nam ti reći šta je to, ali bih volao možda od prvih sećanja, od odluka koje se donosila kao mala i karaktera koji se formirao, ko je tebe usmeravao na objektivnost. Kako je došlo do toga da Tanju sada svi znaju kao lidera jednog od objektivnih, odnosno možemo reći najobjektivnijih medija u regionu? Pa, vrednosti u detinjstvu, prve vrednosti mi je usadio moj otac. Potom škola, društvo. Ja sam barem bila od onih koji su se nekako vezivali uz ono što sam ja čitala kao dobre vrednosti. Pamtila sam svog dobrog učitelja, pamtila sam svoje dobre nastavnike. Nisu svi bili takvi, ali ja sam pamtila lidere u svim tim malim mestima, u tim malim zajednicama u kojima sam ja živela, ljude sa kojima sam opštila. Pamtila sam dobre drugarice, dobre drugove. Dakle, od najranijih dana osnovne vrednosti koje mi je otac usadio jeste da ljubim istinu i da radim. To je osnovno što mi je preneo.
Živela sam u potpuno drugačijoj državi, starija sam dosta od verovatno mlađe generacije koje će ovo da slušaju, u državi u kojoj su se kao vrednosti istica upravo briga za drugog, briga za društvo, briga za opšte dobro. Nisam ja imala potrebe da tražim te vrednosti, zapravo taj sistem je već postojao i ja sam se vrlo komotno u takvom sistemu osjećala. Što se tiče novinarstva, tu nikakvih lutanja nekih velikih nema. Zapravo, novinarstvo je moj najraniji dečiji san. Od, čini mi se, prvih trenutaka kojih se sećam, razmišljala... Kako si zamišljala novinarstvo kao dete? Sećaš toga? Pa, sećam se zato što smo u našoj kući se negovala, kako da kažem, ljubav za svet i ljubav za to opšte dobro. Sa ocem sam čitala mnogo. Tata je mnogo voleo društvene predmete, geografiju, istoriju. U vreme kada je država bila dosta jaka, kada su se cenili profesionalci, jedan od brendova Jugoslavije su bili veliki novinari iz spoljnopolitičkih redakcija. Novinari koji su putovali, izveštavali o velikim događajima u trenucima kada je, ja sam to tako videla tada, dakle sad prosto prenosim te slike iz najranijeg detinjstva, u vreme kada je država bila poštovana. Jedan od mojih rol modela je bila čuvena novinarka Orijana Falači, novinarka koja se nije, kako sam ja videla, buntovnica, žena koja je išla na ratišta, žena koja je donosila pravdu siromašnima, žena koja je onima koji su živjeli teško donosila istinu. To su bile moje slike Orijani Falači, kroz geografiju, istoriju, prvo sa tatom, a posle sa nastavnicima u školi. Zamišljala sam predele i ljude i događaje gde se ljudi bore za pravdu, gde je bitno da se nešto donese toj maloj zajednici ili državi ili ne znam čemu. Dakle, u to vreme je bila država otvorena i to se stvarno u našoj kući nekako replikovalo. I maštala sam o novinarstvu, o novinarima kao ljudima koji su most između onih koji ne mogu da putuju ili ne znaju o nečemu dovoljno, a novinari su tu koji njima donose istinu. Ili ukoliko u nekoj maloj zajednici postoji neki problem, novinari su ti koji te najskrivenije kutke društvene otkrivaju. Tako sam ja videla novinarstvo. Ja nisam nikada prestala da volim novinarstvo. Ja sam zapravo ceo život maštala, lutala sam između pisca i novinara, volala sam tu pisanu reč, volela sam ljude i volela sam pravdu. U tom smislu sam bila pravdoljubiva. Barem sam mislila. Ali odustala sam od toga kako sam stasavala, tako sam ispoznavala svet s jedne druge strane. A sa druge strane, shvatila sam da u zajednici u kojoj sam ja živjela, u tom društvu, ja barem nisam videla mogućnost da se ostvarim kao novinarka, da zapravo insistiram sve vreme na isti. Nekako to su bili stvarno kontrolisani mediji. To su godine... To su, sad ću da kažem, dakle, kao devojčica sam radila u Radio Kosovskoj Mitrovici sa 11 godina. U to vreme su sekcije bile dosta jake. Imala sam puno snova i čini mi se prva lekcija o tome kako ne možeš da radiš sve što ti hoćeš, nego onako kako je uvreženo. Mislim da sam prvu lekciju dobila upravo u 11. godini na Radio Kosovskoj Mitrovici, kada sam bila puna nekih planova o nekim dečijim emisijama koje sam mogla da radim, a onda, prosto da ne imenujem, ti ljudi su radili posle toga, šta više, veoma cenim neki od njih, su me pozvali i pitali su me, ne možeš tako, ti moraš da slušaš šta ti se kaže. Sećam se te rečenice, iako je nisam razumela tada, ali to mi se nešto nije svidelo. I zapravo svaka sledeća lekcija... Neki će reći da je ne zumeš ni sada, da ti ni sada ta rečenica potpuno nije jasna, već da nasuprot nove radite ono što vi smatrate. I mislim da je taj, kako ja sada vidim celu situaciju, mislim baš mi je dirljiv trenutak da to kažem, jer i ja sam isto jako vezan za svog oca, vidim kao i ti, da je ta osobina koju otac usadi možda jača od svake druge koja dolazi kasnije i da je to možda ono da se dete vaspitava u kući, da osnovne vrednosti poput poštenja i ljubljenja istine nosi iz kuće. Zaista verujem da danas su pred novim generacijama izuzetno veliki problemi.
Sve možemo da krivimo, ne možemo da krivimo mlade. Ako ukazujemo na ono što mladi ne rade kako treba, barem mi stari mislimo da ne rade kako treba, nikada ne treba upirati prstom u mladog čoveka, ja to ne radim. Ja uvek, gledajući ono što mislim da je greška mladih, zapravo vidim sopstvenu odgovornost i mislim da smo mi ta generacija koja je pala na ispitu i nije novim generacijama stvorila, dakle pripadam tim generacijama koja nije novim generacijama stvorila prostor da se vezuju za pozitivne modele, za dobre uloge, za želju da budu kreativni, da insistiraju na istini, pa ma u čemu bila ta istina, uključujući umetnost, nauku i tako dalje. I opet mislim da i u ovako kriznim vremenima ko može da spasi mladog čoveka je opet porodica. Prva osoba koja bespogovorno voli mladog čoveka i prva odrasla osoba koja mu pomaže da zakorači u svet, a to je roditelj. I uopšte porodica, da li je to roditelj ili neko bliži u porodici, tvrdim da i kada imamo sistemsku grešku u vaspitanju i obrazovanju kao što je škola, postoje ti uglovi gde može da se izvrši korekcija tekakva, a ključna uloga je tu definitivno uloga roditelja. Znaš šta me zanima? To često vidim kod mladih ljudi, čak i kod ljudi moje generacije koja je to, sad uskoro punim i 30, pa više i nisam kao mlad. Ono što mi je zanimljivo jest što često vidim da pored tih osobina koje nose od roditelja, često nose i stavove koje dele sa svojim roditeljima. I pogotovo u tvojoj profesiji, pošto vidim da je otac imao dosta uticaja, a verovatno i kao svi roditelji imaju svoje lično mišljenje o ljudima ili o događajima, koliko ti je bilo teško da možda u početku i sada čak, da razdvojiš nešto lično što osjećaš prema nečemu na čemu radiš, prema nekom političkom događaju. Znaš, zanima me kako uspevaš, ili možda ne uspevaš, da odvojiš ličan odnos prema nekom događaju ili političkoj temi dnevnoj od onoga što zapravo radiš. Možda će da zvuči pretencijozno ili glupo, ako šta mislim da dobro radim u ovom poslu, mislim da upravo to radim. Dakle, da kad ja imam često ta lična preispitivanja sa sobom. Imam vrlo jake političke stavove, imam vrlo jake lične stavove, naravno. Imam prirodno sam impulsivna, vrlo emotivna i vrlo mi je važan lični utisak o nekome. I sad to nije preporuka za ovaj posao kojim se mi bavimo, stvarno nije preporuka. S druge strane, možda nisam u pravu, ali s druge strane imam utisak da kad radim, ne osjećam nijednog trenutka opasnost da ću postati žrtva sopstvenog emocionalnog ili političkog stava. Jer iskreno verujem da iznad svega opet ljubim istinu, najviše od svega. I srećna sam što u ovom poslu imam zapravo skoro pa neograničenu mogućnost da istina bude i moja alatka u radu. Dakle, da se zapravo dobar rezultat ovog posla prepoznaje upravo po tome koliko to istinito radite. Mislim da do sada, dakle, mi radimo za javnost. I dok god javnost prepoznaje da to što radimo nije laž i da to nije navijačko novinarstvo, što je vrlo važno, jer vi imate u novinarstvu radove gde ne možete da kažete da to nije tačno, ali vi vidite tu ostrašćenost ili navijačko novinarstvo, da ne govorimo o propagandi i tako dalje. Dakle, dok god to javnost ne prepoznaje kao navijačko novinarstvo, ja mislim da je to moj korek. Dakle, moj odraz u ogledalu. Na kraju džabe će biti i moj utisak da ja nešto dobro radim ako to javnost ne prepoznaje. Sad, naravno, vi ne možete uvek da računate na 100% podršku ni javnosti, da smo svi različiti, svi smo individue sa različitim znanjima, osjećanjima, na kraju stepenima medijske pismenosti, konzumiramo medijski sadržaj, ali tu ne možete, to je sa jedne strane, a sa druge strane vi ne možete javnost nikada prevarite. Možete vi da pričate, možete vi da verujete, možete vi da pokušavate, dakle vi javnost ne možete da prevarite. Javnost na kraju može da pristane dobrovoljno da konzumira propagandu, iz raznih razloga, to vidimo danas, ali suštinski u sebi svaki čovek
ostane na kraju sam sa sobom i veruje u nešto je li istina ili nije istina. I mislim da svi nosimo svoje neke razne talente. Ja mislim da ako bi me neko pitao zašto imam talenat, ja bih rekla da imam talenat da mi je interes javnosti na prvom mestu, ispred mog ličnog utiska, i da sve svoje lične emocije i lične stave koje imam, kad radim, umem da čini mi se, bez problema to ostavim po strani. Dala si mi sjajan šlagvort za sledeću temu koju bi volili da pričamo. To je medijska pismenost i lažna vesti, ali pre toga nešto što je nama u ovoj prvoj sezoni podcasta Kukavičje gnezdo jako važno jeste koronavirus i volio bih da možda kroz prizmu koronavirusa pređemo i oblast lažnih vesti i dezinformacija. Vi ste se kao portal, samim tim i ti kao urednica, bavili tim i bavite se i dalje kroz deo redakcije koji se zove Dnevnik koronavirusa. Kakvi su tvoji utisci? Šta je za tebe korona? Mislim, znaš, najčešće pravi utisak stičeš, šta ti prvo pada na pamet kad ti neko kaže korona? Sad mogu da budem lična. Lepo sam umela da provedem vreme, ovih nekoliko meseci uz rad. Uspela sam da budem na čistom vazduhu dugo, da uvedem neku dnevnu rutinu, da... Uspela si da budeš prevedena od strane policije? To je druga. To je isto vreme korona. To mi je prva misao i zašto to spominjem? Zato što znam, sinoć sam imala razgovor jedan sa koleginicom. I citirat ću njenu rečenicu, mlada devojka, i kaže sledeću rečenicu. Jer mislim da ovaj koronavirus mnoge porodice ojača. Dakle, postoje porodice u kojima su ljudi se vratili nečemu što su zapostavili, a to je da vide onog preko puta sebe. Majka da vidi svoje dete, otac da vidi svoje dete, suprug suprugu i tako dalje. To je, počet ću od te dobre strane. I znam puno takvih primera i čak i kad nisam razgovarala sa ljudima, ja vidim tu kvalitativnu promenu. Posebno sam srećna što tu promenu vidim kod pojedinaca, neću sad da koristim grupe, koji su u toj svojoj životnoj, modernoj rutini u nekom trenutku, sad usuđujem se da uđem u njihove misli, ali barem tako su se ponašali i mislili da su nedodirljivi, da je život večit i da ništa ne postoji drugo osim sjajnog novca, putovanja, plate, dokazivanja moći, kakva god ta moć bila i tako dalje. Ja verujem da su mnogi stavili prst na čelo ovih nekoliko meseci, jer je ovo dramatična promena koja je istovetna kako za nas pojedinačno u malom mestu, u maloj, kako da kažem, društvenoj enklavi, tako i u globalu. I ako ikad iko imao sumnju kako da razume svet, mislim da je sada ima puno nas koji su na najdirektniji mogući način povezali sebe sa ostatkom sveta i da ta dramatična, glavna briga je zdravlje, ljudsko zdravlje, dakle ona bazična ljudska potreba. Hoću li biti živ, da li ću se razboleti, kakav mi je imunitet, šta treba da jedem i šta treba da radim da bih zaštitio sebe. Dakle, nikakva velika priča. Da, a da li je to možda u ljudima podstaklo nešto da previše razmišljaju o svom zdravlju i samo o sebi i prvenstveno o zdravlju svoje porodice, a da pritom zaborave i neke stvari koje su jako važne. Mi smo imali situaciju da se u gradu pojavila lista sa ljudima koji su oboleli i da je očigledno bila prisutna njihova stigmatizacija, izbegavanje i tako dalje. Pored tih lepih stvari, znaš, sa kojima se ja definitivno slažem da su jako puno doprinele dodatno zbližavanju ljudi koji su već u određenom kontaktu, interesuje me kako su ljudi kao građani odgovorili u Mitrovici prema tome što si ti, osnovu što ste vi izveštavali, kako su ljudi odgovorili o pandemiji? Ja sam počela sa ovim pozitivnim efektom kroz taj svoj lični utisak. Neki u kojem se naravno manje priče, sve vreme, naravno, to nije imanentna priča o koroni. Korona je negativna vest. Korona je jedan strašan svet koji se otvorio. Pre svega je strašan u smislu da su ljudi umrli u muku. Prvo, ljudi nisu živi. Postoje žrtve koje su umrle jer su bile zaražene virusom.
Postoje žrtve koje su, pored svojih hroničnih bolesti, mogle da žive neki duži vek, a ubila ih je ova bolest i sama činjenica da je se radi o pandemiji sa tolikim brojem žrtava i da na jedan strašan način ljudi umiru, a to je da se bore za vazduh, bukvalno da postoji glad za vazduhom, je dovoljno da tema bude strašna. Dakle, tu nema nikakve sumnje da je ovo strašna tema. I svi ostali efekti koji to prate. Baš mi je drago što ste spomenuli ovaj primer. I kad imate krize, to je kroz istoriju uvek tako bilo. U krizi mi imamo i stihove, imamo i poslovice. U teškim vremenima se pokazuju ljudi i neljudi, junaci i kukavice. U teškim vremenima se posebno sve što valja u društvu, dakle, izađe na površinu i ono što valja i tek ono što ne valja. I dan danas postoje ljudi posle mnogo ovih meseci koji negiraju da postoji virus. I ja čak ne mogu, skoro pa svakog dana razgovaram sa nekim od onih koji ne veruju u postojanje virusa korona, koji misle da se radi o svetskoj zaveri. Postoji crno-bela slika kod mnogih. Nisam sklona od onih, ne spadam u one koji odmah takve ljude osuđuju, jer i iza takvog insistiranja da ne postoji, da je sve izmišljeno, da je sve nepotrebno, sve mere zaštite su nepotrebne, takođe postoje razlozi zašto to neko radi. U osnovi može da bude i najobičniji strah, da neko ne želi da prihvati da postoje teški dani, ili mogu neki sasvim drugi razlozi da budu. I isto tako, taj nedostatak brige za drugog čoveka, kod mnogih nije se otišao u drugi smer, nego si tekako pojačao. Jedan od najboljih primjera za našu malu lokalnu zajednicu jeste upravo izbacivanje onih spiskova. Naravno, ja sad tu mogu da spekulišem zašto su ti spiskovi prvo izbačeni, da li je tu postojala neka sistemska odluka ili je to ciljano urađeno i zbog čega je to urađeno. Dakle, to je jedna potpuno druga tema. Ali važno je reći da postoji itekako značajan broj građana koji su ne samo složili sa takvim postupkom da se izbace privatni podaci obolelih osoba, nego su bili nezadovoljni što se još ne stave njihovi, kontakt telefoni, zašto se takvi ljudi ne zatvore i tako dalje. Dakle, jedan lov na veštice. Ja sam lov na veštice gledala tokom rata 99. godine po prvi put, naravno u potpuno drugačijim okolnostima. U par situacija sam gledala i u nemirnim danima po Mitrovicu posle rata. Sve ono u što verujem nije to da navijam za napad na slabijeg, na lov na veštice, na traženje izvora zla u osobi koja je najranjivija u tom trenutku. Ma to bio i najveći serijski ubica ili kriminalac. Dakle, svaki čovek zaslužuje dostojanstven tretman od strane drugih ljudi. To je jedan jako neprijatan događaj kada su podaci bili objavljeni. Meni je žao što je to prošlo tek tako. Drago mi je što smo imali javnu osudu zvaničnika u gradu, da je tako nešto nedopustivo. Da, koliko god bila iskrena, neiskrena, apsolutno je bio u takvoj kriznoj situaciji je važno pozdraviti bilo kakav potez koji ukazuje na neke osnovne civilizacijske vrednosti, a ta osuda je svakako bila takva. Ono što me više zabolelo jesu komentari sugrađana. Dakle, ne šta ja mogu da uradim da pomognem ovom drugom, nego taj bolesni drugi je ugrozio mene. Dakle, to je ta druga strana medalje. I taj primer u Mitrovici je pokazao krizu koja permanentno živimo, u kojoj se ne insistira na opštem dobru, na brizi čoveka za čoveka, na etičkom ponašanju, dakle sve te vrednosti koje su stavljene po strani, naravno da su postojali oni koji su itekako bili, kako da kažem, simbol
negativnih društvenih procesa, s tim što moram da kažem, ja sam sigurna da i među onim ljudima koji neetički postupe, u toj masi postoje sigurno ljudi koji to nisu namerno radili. Dakle, postoje ljudi koji, svaki čovek u sebi nosi dobro. Dakle, to zlo koje ljudi pokazuju i zlo koje ljudi, jedan čovek nanosi drugom, uvek verujem da u svakom čoveku postoji to dobro. I sad je odgovornost onih svesnih ili hrabrijih, ili naročito institucije, to već nema govora, da osveste pojedince i društvo i ukažu na nedopustivo ponašanje prema... Nije to bila jedina situacija. Mi smo imali... Da, bilo je situacija da ljudi znaju da su bolesni. Tako, to je bila jedna od najekstremnijih situacija. Znaš što me zanima? Pomenula si institucije negde. Kako bi ti ocenila, i sad volao bih da imamo malo širu sliku, da gledamo odnos institucije iz Prištine prema svim nevećinskim zajednicama. Verujem da najviše znaš o odnosu prema srpskoj zajednici kako na severu, tako i u enklavama. A volao bih da čujem i tvoju ocenu o radu institucije iz Beograda prema ljudima na severu i ljudima južno od Ibra. Zanima me kako bi ti... Najkraće institucije suštinski ne brinu o pojedincima. I taj recept je, to je taj trend je istovetan svuda na Balkanu i bilo koja država balkanska ili bilo koje područje. Postoji jedan uniformni društveni obrazac koji prepoznajete svejedno da li se nalazite u selu negde u Kolašinu ili ste u Prištini ili ste negde u Prizrenu, u Beogradu, Banja Luci, Sarajevu, selu, ne znam, Hrvatskoj i tako dalje. To je moje iskustvo. Da gde god se nalazite vi primećujete jedan višedecenijski obrazac, a to je nemoć malog čoveka, nemoć običnog čoveka, institucije koje su otete praktično od... institucije koje vrše teror nad pojedincima za koje treba da rade, države koje su otete, državni sistemi koji su oteti od pojedinaca, sad te neke male promene nastaju širom regiona, recimo Crna Gora, evo danas dok razgovaramo imali smo potpisivanje opozicionih stranaka koje su pobedile na izborima i priča, recimo, ja generalno političarima ništa ne verujem, ali priča koju sam čula danas od 3 opoziciona lidera, meni mnogo obećava da možda, želim da verujem, neki novi vetar počinje da duva, gde zapravo neko hoće da se bori za malog čoveka, samim tim što će institucije da vrati građanima. Dakle, mi imamo te društvene sisteme koje su otete od građana. To je jedan opšti obrazac. Sad, naravno da postoji jedna specifičnost kada su u pitanju... Da malo pričamo kroz prizmu koronavirusa, sad u ovom... I ne samo, nego postoji specifičnost kada su u pitanju, recimo, evo konkretno kad pričamo o Srbima sa Kosova. Naravno da institucije Srbije mnogo više brinu i kao takve, dakle, invalidne, neuporedivo više brinu nego što to čine institucije u Prištini. Sad, to ne mora uvek da bude nužno politički. Evo, recimo, jedan primer. Ne može da kosovsko zdravstvo brine o Srbinu sa Kosova, sa severa, kada nije u stanju da izdrži udar maltene njihovog dominantno većinskog stanovništva, kada ne brine ni o dominantnom većinskom stanovništvu, kada to zdravstvo ni u kom slučaju ne može da se poredi po kvalitetu... Ali da li je zdravstveni sistem Kosova pokazao bilo kakvu inicijativu da... Pa, dakle, u tom mraku od 20 godina, ja ga nisam primetila ništa dobro, ne želim da odbacim i bilo kakvu bilo kakvi pozitivan nagoveštaj. Ja sam ga videla, kao novinar sam ga videla tokom Kurtijeve vlade od 2 meseca. Ministar koji je recimo vodio kosovsko zdravstvo, dakle sad ja sa aspekta novinara i komunikacije sa ministarstvima, videla sam i tekako pozitivnu promenu, utoliko što bez ikakvog našeg zahteva nam je stiglo saopštenje o dnevnoj statistici ili o dnevnim merama koje se preduzimaju u okviru kosovskog sistema na vrlo kvalitetnom srpskom jeziku. Dakle, nešto što je najosnovnija dužnost institucija i mi smo prepoznali kao ne malo čudo, nego kao veliko čudo. Ili ministar koji je meni bio, to je moje iskustvo, koji mi je bio dostupan skoro u bilo koje doba dana tih 2 meseca, umeo da se javi na telefon, umeo je na srpskom, i ako nisam insistirala na srpskom da mi da odgovor, da su ti odgovori imali sadržaj i tako dalje. To mi se nije desilo
skoro nikada da sam zapamtila. Ali ja sam primetio isto tada u tom trenutku da je tadašnji ministar zdravlja na Kosovu takođe imao sjajnu komunikaciju sa ministrom za zajednici i povratak sa Sad sam htela da kažem, i ono što sam uspela da vidim, bez obzira, sad o tom periodu pričam, bez obzira na političke poruke koje smo na obe strane slušali, jasno je bilo da i tekako sarađuju sa gradonačelnicima na severu, da ne idu na zaoštravanje političkih odnosa, još u vreme kad počinje kriza. Sve one odluke koje su krizni štabovi donosili takođe su u nekoj vrsti koordinacije rađene sa Ministarstvom zdravlja u Prištini, bez obzira što su to bila mere iz Beograda i da bez obzira na politički deklamovane ciljeve u to vreme samopredeljenja, ministar iz te partije i tekako je pokazao fleksibilnost za potrebe građana na severu, to je da se poštuju odluke iz Srbije. Dakle, postoje značajne razlike, ali srpske institucije su glavni, to je isto mnogo važno da se kaže, sve u svemu kada se posmatra odnos institucije prema Srbima na Kosovu, srpske institucije su glavni poslodavac i Srbi na Kosovu opstaju zahvaljujući srpskim institucijama. One su najznačajniji i najveći poslodavac od škola, preko bolnica, ostalih institucija, opštine i tako dalje. Mi nemamo vremena i nije tema, mi sad možemo da govorimo o negativnim aspektima zašto nije dobro da Srbi sa Kosova 20 godina zavisi isključivo od državne plate ili šta je to što je svaki pojedinac u tom srpskom sistemu, na koji način je doprineo svom poslodavcu da svoj posao obavi najbolje kako treba, a samim tim i da ojača svoj opstanak na Kosovu, na koji način su se razvijale privilegije, na koji način se gubila odgovornost pojedinci i tako dalje. Da, ali, znaš, i usluge koje pružaju institucije iz Beograda, odnosno iz Republike Srbije, a tu u prvom planu, mislim sada, a vezano je za koronu, zdravstvene institucije su odgovorile jako dobro. Upravo, sad sam htela da kažem, ako bez njihovog prisustva u ovom trenutku ne znam kako bi situacija bila, jer smo imali situaciju pre par meseci da je situacija bila vrlo alarmantna, gde je bio veliki broj zaraženih. Kako ti ocenjuješ rad tela koje je imalo zadatak da informiše javnost, krizni štab, i da odgovori na problem pandemije koronavirusa? Šta su pozitivne, šta su negativne strane? Ja bih želeo da, jer znam da ti jesi, ali bih želeo i da nas ljudi shvate kao, eto sada već mediji, objektivan, da čujemo šta su dobre strane i šta su loše strane. Odgovorit ću na to pitanje i tu ću da budem lična. Dakle, tu može da se desi da ne budem objektivna, jer ću da pričam kroz svoje iskustvo, ali samo je, mislim, jako važno da se kaže na koji način su odgovorile institucije. Ovo je važno reći da u celom ovom sistemu koji štuca i na koji su ljudi s pravom, naravno ne izlaze u javnost, ali s pravom ogorčeni ili ljuti, često vrlo besno se odnose prema načinu koji se institucije ponašaju prema njima. Srž zapravo i glavni stub i glavna snaga na severu je bilo zdravstvo, bolnica, i sa druge strane isto moram da pohvalim i same građane. Bez obzira da li su verovali u koronu, nisu verovali u koronu, bez obzira da li su preterivali, kako neko kaže, pa su mnogo verovali to, bez obzira u to da li su, na koji način i kako su se oglušavali o mere, bez obzira na težinu mera i na politizaciju mera koje su uvedene. Dakle, tu svega ima lošeg, ali je važno reći jednu dobru stvar, da su, to je moj utisak, da su građani, zapravo zajednica, cijela zajednica na severu je bila vrlo disciplinovana. Barem ono što sam ja u Mitrovici videla, da su ljudi tekako ozbiljno to razumeli, da su vodili računa o sebi, o svojim porodicama, da su se pridržavali mera, da i koliko god da su bile teške mere, naročito i uvedene kroz dva sistema, i vrlo često se smatralo da su nepotrebne kad se već 2 policijska časa, na primjer, uvode. U suštini mislim da su građani bili vrlo disciplinovani i mislim da se bolnica, da su se lekari, medicinsko osoblje, hitna pomoć, posebno recimo vrlo pozitivno iskustvo, ima mi se uvek sve najlepše govorimo
službi hitne pomoći u gradu i pre korone, služba koja stvarno, u to sam se uverila x puta, ne bi šala naravno na svoje koži kada se uverim, ali sam gledala na koji način su profesionalno radili svoj posao. Naravno da postoje tu, što se tiče drugih službi, tu može se kritikuje, otvore pitanje i tako dalje. A što se tiče informisanja, tu se plašim da neću da budem dovoljno objektivna. Šta su dobre strane? Dobre strane su što je dnevna statistika bila dostupna medijima. To je definitivno dobra strana. Nedopustivo je u krizi, u pandemiji, jer pandemija je definitivno krizna situacija, oni koji nisu imali iskustva to ne znaju, mi koji smo potekli iz tog starijeg sistema, pa smo imali čak i predmete opšte narodne odbrane, društvene samozaštite i razne kurseve u kojima se učilo kako se reaguje u kriznim situacijama. Za nas je sastavni deo takve situacije komunikacija sa javnošću. Biti otvoren prema javnosti. Informacija ne sme da se krije, odnosno pravovremena informacija mora da postoji, ta pravovremena informacija mora da ide prema javnosti. Koje informacije misliš da su bile krive? Pa, stanje u bolnici, šta je nedostajalo, sa kakvim problemima su zdravstveni radnici suočavali, kakva su iskustva pacijenata, šta je to što pacijent kao korisnik zdravstvene usluge nije ocenio kao dobro, koliko brzo je zdravstvena usluga stizala, da li je tretman svakog pacijenta bio kakav treba. Sad to nisu mediji, uključujući nas, mi ta pitanja nismo postavljali, kao što su to radili istraživački mediji u Beogradu, čak mislim da nisu ni oni. To je možda i moj subjektivni utisak, recimo znam da je naše istraživačko srpsko novinarstvo spada u sam vrh trenutno svetskih istraživačkih, kao jedno od najboljih istraživačkih novinarstva. Valjda što je kriza, pa je ta kriza stvorila ili sva kritika je usmerena na srpske medije, na tabloide, na medije pod kontrolom vlasti, a s druge strane zapravo cvetaju mali istraživački mediji koji rade ogroman i sjajan posao, ali imala sam neki to je ili je bare moj lični utisak, nisam dovoljno pratila, kao da su i oni nekako posustali tokom pandemije. Da li je to posustanje ili možda solidarnost sa lekarima koji... Sad, dakle, ja ne ulazim, to je vrlo, u krizi je vrlo tanka linija insistiranje da budete profesionalni i ne izneverite svoje profesionalne vrednosti, a sa druge strane ne narušite društvenu harmoniju koja definitivno postoji kao zahtev u krizi, a to je da se solidarišete sa javnošću, da se solidarišete sa vlastima koje moraju u tom smislu da odgovore na krizu, da ne spominjem neke opasnije, to je neke ozbiljnije momente, a to je da pojedinac može da bude u vanrednoj situaciji optužen za obstrukciju, za nepostupanje po merama i tako dalje. Mi smo imali takve primere. Dakle, može to da bude jedan od razloga, ali sad kad govorimo o našoj sredini, dakle, šta je bilo dobro? Mediji su dobijali tu dnevnu statistiku, lekari koji su davali dnevnu statistiku posebno oni su bili otvoreni sa svojim veštinama koliko su ih imali, spremni da odgovore na pitanja. Da li su mediji mogli da pitaju više? Lično smatram da, i ništa ne bi narušili. Nije uvek isti izveštaj 6 meseci pisati ovoliko inficirano, ovoliko pozitivno, ovoliko pozitivnih. Tu naravno ubrajam i naš medij. Znam šta sve nismo uradili, a trebalo da uradimo. Samoj sebi sam se smučila u jednom trenutku kucajući pozitivni i negativni i zapravo doživjela sam na kraju izveštavanje u pandemiji da sam upala u zamku, postoje jedna poslovica na engleskom, glup kao činjenica, odnosno slep kao činjenica. Dakle, upala sam sama u zamku, srećena sam što smo dobili izveštaj, pustila sam, a zapravo shvatila sam da smo ljude poistovetili sa ciframa, sa statistikom, ljudske sudbine, naročito me recimo imala sam nekoliko situacija, ali recimo naročito me pogodila, su me tako par smrti, iako te ljude nisam lično opoznavala i smatrala sam da nisam dobro svoj posao uradila, imali smo smrt čoveka iz jednog podkopaoničkog sela koji je bio jedan od prvih žrtava, koji je bio bubrežni bolesnik, koji je umro od COVID-a i dan danas
imam osjećaj da nismo, ne imam osjećaj, nego sigurna sam da nismo svoj posao radili kako treba, da je trebalo insistirati na toj priči, ko je bio taj čovek, šta je taj čovek radio, da li je dobio adekvatno lečenje, kako je moguće da se zarazi na početku pandemije u nekom podkopaoničkom mestu. Dakle, bilo je mnogih pitanja i mi smo to prosto gurali u fioke i nismo ni mi kao novinari odgovorili na svoje zadatke kako treba. Nemam ni danas jedan zaključak jesu li institucije, jesu li novinari svoj posao ovde u Kosovskoj Mitrovici uradili dobro. Nemam odgovor, mislim da postoji više odgovora jer više uglova gledanja. Možda kada ovo bude prošlo sve, pa kad se nešto slegne, moći ću da kažem, u neke stvari sam sigurna, a to je da smo mogli da uradimo mnogo više, da su institucije morale da budu mnogo profesionalnije, mi kao mediji da smo mogli da uradimo mnogo više, da smo, jedno od najvećih nedostataka medija ovde, što nismo radili lične priče i što se naše izveštavanje u pandemiji zaista svelo na statistiku i mislim da je to jedan od glavnih naših nedostataka. S druge strane, moram da kažem da šta je recimo jedan od razloga zašto mi nismo radili lične priče o ljudima koji su pogođeni koronavirusom. Nismo čak ni pokušali zato što je malo mesto, svako zna svakog, zato što živimo u tradicionalnom društvu, zato što... Bolest je greh. Tako je, i zato što sam procenila da moje pitanje ko je bio taj čovek ili zakucati na vrata te porodice će biti kao da sipam so na ranu. Koliko to otežava rad u zajednici u kojoj znaš sve ljude? Mnogo. Nemam ja problem lične prirode da ja odem i da zakucam, ali ja u mnogim situacijama merim efekat štete po onoga kojem piše. Ja sam recimo, ovo je sjajan primer, ja sam razmišljala da pišemo o žrtvama, ko su bili ti ljudi, kako su ti ljudi živjeli, šta su radili, da je nedopustivo da sa ovog sveta odu kao brojevi u nekom redu koji je izgubio život zbog jednog virusa. I mislila sam da kao društvo im dugujemo da kažemo da su oni jedni od nas, da to može bilo kome od nas da se desi i da im odamo svojevrsan omaž. Ja skoro par meseci sam osjećala potrebu da to moram da uradim i da sam na kraju odustala u tom svom ličnom premišljanju jer sam izmerila efekat štete. Da pre nego da pokušam da tako nešto radim, nemam slični problem, ali znam da kad budem zakucala na vrata, bit će članovi porodice koji ako i pristane neko, reći će sestra, brat, ćerka, otac, nemoj, žigošeš celu porodicu, nije on umro od korone ili zašto nas i prosto sam procenila da ću mnogo veću bol da im nanesem i da ne iđem na mnogo veće nerazumevanje nego što bi to bilo korisno za one koji su za zajednicu, ali zapravo odati poštovanje onima koji su preminuli. Da, mislim, jako mi je drago što bukvalno odgovaraš na pitanja koje ti nisam postavio. Jednim delom si odgovorila i to što sam ja hteo da znam o tvom utisku vezanom za medije u periodu koronavirusa. Odgovorila si mi iz perspektive medija koji vodiš i medija sa kojima sarađuješ. Ono što me zanima jeste da mi kažeš nešto o medijima sa druge strane. Mislim tu na lažne i razne informativne portale, tabloide, kakva je bila njihova uloga. I ono što mi je možda, dok sam smišljao pitanja, a blesnula, a možda je bilo jako interesantno da pričam malo o tome, jeste pitanje šta se brže širi. Fake news, odnosno lažne vesti ili korona? I šta je opasnije? Ne znam, za koronu nisam lekar i dalje mi nedostaju informacije o tome kako se širi, pa da ne mogu da odgovorim tačno. Ali znam da se lažna vest jako brzo širi, mnogo brzo širi. Naročito se sad, ne mora nužno lažna vest da se širi, ali se mnogo brzo širi senzacija, senzacionalna vest. Ona se brzo širi. Pritom ne mislim nužno za senzacionalnu vest da je to loša vest. Ja često slušam kolegi koji osuđuju senzacionalizam u novinarstvu i u to sad ubacuju sve, od Nirvane do Silvane.
i tekako u novinarstvu je opravdano imati senzacionalnu vest, jer događaj koji se desi sam po sebi je često senzacija. I zato što je senzacija, nema potrebe se stideti i objaviti takvu vest. Ne treba dodavati dodatno senzacionalizam koji vest neka nosi. Ali nije greh izvestiti o senzaciji. Naravno, lažne vesti se često povezuju sa senzacionalnim vestima, odnosno senzacionalističkim vestima, što nije, što i mogu da, dakle, mogu da se složim da svaka lažna vest u sebi nosi element senzacionalizma, jer je ona pravljena ciljano. Vrlo često da bi bila lažna. Da, a osim toga, ono što sam ja primetio jeste da šalju uputstvo kako vi treba da se osjećate povodom nečega. Ih stvara usiljenu emociju svima nama. I to je nešto što mi je fascinantno. I vrlo često, pošto sam... Nije usiljena emocija, ciljena emocija. Onaj ko smišlja ciljano lažne vesti, on ciljano zna kakve emocije gađa i šta on kod konzumenta vesti izaziva. Ali ovo što si... Da, završi. Pa ne, ja sam samo, kažem ti, hteo da malo pričamo o tim emocijama koji je zadatak ljudi koji proizvode te emocije o kojima smo upravo pričali u periodu koronavirusa. Koji je njihov interes i ko na kraju krajeva to plaća? Ovo što si spomenuo o redakcijama, kako si rekao, lažne medijske ili lažni mediji, nešto tako. Lažni informativni portali. Da, to sam htela da kažem. Ja recimo ne verujem da postoje lažni mediji ili ne verujem da postoji lažni informativni portali. Tvrdim da je svaki... Dakle, ako pričamo o redakcijama koje proizvode lažne vesti ili redakcijama koje se bave propagandom ili o pojedincima, tvrdim da su to medijske redakcije. Dakle, ja nikad njima ne bih oduzela opis... Tehnički... Da, opis njihovog radnog mesta. U smislu kapaciteta... Oni jesu mediji. Imam problem da kažem da su oni novinari. Jel to pričaš samo zato što ne želiš da ima manjiš odgovornost? Ne, zato što je to prosto tako. Ja čujem kolege koji često kažu, ne, on nije medij. Nije medij i oni pišu laži. Ne, oni jesu. Najbolji primer, političke stranke koje po opisu nisu nepristrasne, dakle, jer se bave promocijom neke političke ideje. Sopstvene ideologije, okej. Tako je. One imaju svoje medije, na primer, ili svoje odeljenje za javnost i tako dalje. Ali mogu da imaju svoj medij ili da imaju uticaj na neki medij. Oni jesu mediji. Imam problem da se ne odvoji kukolj od žita kada su u pitanju drugi epiteti. Da li je ta medijska redakcija novinarska redakcija? Dakle, postoje mediji koji se bave isključivo propagandom i smišljanjem laži ili proizvešću istinu ako je to deo moje političke agende. Dakle, mediji koji prate određenu političku agendu. Da, tu se često javlja zamka. Da, s tom istinom, ono što smo pre pričali o emocijama na koje te usmeravaju, znači, često vidim da to nisu apsolutno lažne vesti. Tako je. Ali sama potreba da redakcija u tebi instalira određenu emociju, odnosno da te usmeri u kom cilju treba da ide tvoja emocija, za mene je veliki problem. Da i nije samo emocija. Kreira u tebi osjećanje, govoriti kako treba da se osjećaš povodom nečega. Ali mi, recimo, želim da verujem da smo objektivan medij i ja znam da mi kreiramo emociju, ali ja ne bežim od toga, jer ja ne pravim članak da bih kreirala emociju. Ali ja znam, zato što znam da kada budem objavili određeni članak, on će definitivno gađati određene emocije. Ja to ne mogu da izbegnem, jer to je prosto informacija. Ja mislim da je bolje praviti podelu na sledeći način. Dakle, svi možemo da budemo mediji i u tim medijima koji prate određenu, neka bude politička agenda, ali može i neka druga, marketinška, recimo, socioekonomska ili tako dalje. Ali, dakle, rade za interese jedne grupe. To nije javnost, nego rade isključivo za interes jedne... To je legitimno i legalno je. I tu mogu da budu stručnjaci sa novinarskim veštinama. Jedino na čemu ja insistiram jeste da to nisu novinari. Dakle, oni se ne bave svojim novinarskim poslom, novinar kakvog mi znamo.
a to je onaj ko radi isključivo u interesu javnosti. Dakle, nema nikakav problem da postoje medijske redakcije koje promovišu neku ideju, koje prate neku političku agendu, redakcije koje isključivo gađaju emocije ljudi, kao što su tabloidi, služe se zapravo, koriste, odnosno zloupotrebljavaju emocije svojih konzumenata da bi nametnuli neki stav. To postoji, sa čim se ja ne slažem i u što sigurno ne verujem, a to je da u takvim redakcijama može da radi novinar kojem je interes istina. Beskompromisna istina. Radim isključivo za javnost. Ne podržavam ni ovog, ni onog. Želim da informišem. Kao što obućar nešto radi sa cipelom, moj posao je da informišem. Pa sad, bila to i najružnija istina. To je moj posao, nemam nikakvu drugu emociju. Naravno da kroz taj posao ima tekstova na koje se i mi, kako da kažem, emotivno primimo, dakle, budemo emotivno ranjivi, ali mislim da ta doza gađanja emocija nije opasna. Naprimjer, mi smo imali priču... Da, ali to se povezuje, izvini, ja mislim pravim jednu malu digresiju, a jako je vezana tema, to se vezuje isključivo sa medijskom pismenošću pojedinca. Tako je. Stvar koja je neophodna jednom mladom čoveku, a sve više i starim ljudima koji su prisutni sve više na društvenim mrežama i mislim da oni više upadaju u zamke lažnih informacija. Kako bi ti definisala medijsku pismenost? Šta bi poručila mladim ljudima kako da se medijski opismene i kako vidiš, sad je to možda i previše pitanje, kako vidiš čitaoce Kosovo SR portala? Da li su ti ljudi medijski pismeni? Pa evo da nastavimo u ovom duhu u kojem smo pričali. Dakle, medijski pismena osoba ne treba da se plaši... Bila ono novinar ili obična ličnost? Da, evo pričamo o konzumentima vestima. Ne treba da se plaši nikakvog medijskog sadržaja. Dakle, meni je kao novinaru korisno da odem, i tekako da odem na medij za koji znam da radi pod kontrolom neke... I tekako mi je potrebno. Recimo, evo samo Opredeljenje skoro otvorilo svoju televiziju. I tekako mi je korisno da odem na taj medij. Oni meni neće biti relevantni za mnogo drugog. I neću nikada verovati da su to novinari koji rade za interes javnosti. Ali je meni važno da za konzumente mojih vesti, a to je moja javnost, ja obavezno budem i na toj televiziji i vidim šta oni imaju da kažu. Meni su i tekako važni mediji koji su pod kontrolom vlasti. Meni u tome smetaju isključivo dva elementa, a to je kada se mediji koji su pod nekom političkom kontrolom predstavljaju kao objektivni mediji. To mi smeta lično, dakle imam tu neku ličnu frustraciju, ne samo sa ličnog aspekta, nego smatram da je to zloupotreba tog korisnog profesionalnog prostora i plasiranje lažne informacije pre svega sopstvenoj javnosti. Sa tim imam problem i smeta mi drugi element što uvek želim da verujem u nešto mnogo bolje, a to je da baš takvi mediji, kao što su recimo javni servisi, čija je odgovornost ogromna, ali i ogromna mogućnost, dakle, nije po pravilu nijedan, to je barem moj osjećaj, nijedan medij ne bi trebalo da se meri sa RTS-om. Jer je RTS edukativni, glavni, nacionalni medij. Zamislite da RTS zaista radi profesionalno. Pa nijedan od drugih medija ne bi mogao da se meri sa RTS-om. Svi bismo imali neko svoje malo mesto i svi bismo radili dobre stvari, korisne stvari, ali bi značaj RTS-a bio i tekako važniji nego bilo koji drugi medij. Što je njegova uloga. Dakle, žao mi je... Da li mediji na lokalu vide RTS kao svog saveznika? Pa ne zavisi kako koji. Recimo, ja imam žal 5 godina da mi prenosimo dosta vesti, mi skoro nikad ne prenosimo RTS. Iako prenesemo RTS, čak ne, ja znam da ima tamo i tačnih sadržaja. Sad govorimo o političkoj redakciji, ne govorimo o kulturi ili nečemu drugom. Ja u startu sa predrasudom pristupam i sa skepsom u kom grmu leži zec, zašto su ovu vest uradili ovako, šta je tačno, šta nije tačno. Ali bih mnogo više volala da smo za 5 godina, da je nama RTS i tekako relevantan izvor informisanja. Ja RTS slušam, pratim,
jer mi je koristan i važan, ali ako me pitate da li verujem njihovim vestima, političkim ne verujem političkim vestima. Dakle, ali ako ti vidiš situaciju da, na primjer, od javnog mnjenja koje na srpskom jeziku prati vesti, najveće poverenje dalje na Dnevniku u pola 8. Pa to hoću da kažem, kakav god bio, dakle, nije RTS slučajno ovakav. Sad ne pričamo o RTS-u, pa da ne ulazimo u detalje. Dakle, nije on slučajno postao takav. Njegov značaj je i dalje dominantan. Ali zamislite da, recimo, takav javni servis, a zove se javni servis, jedinu stranu koja polaže račune ima javnost. Zamislite to. To hoću da kažem. Dakle, da je jako je važno za medijski pismene osobe da razumeju koji sadržaj i kako sluša. Dakle, medijski pismena osoba bi trebalo da reaguje, mnogo je važan RTS. Znam koliko bi bio važan za Srbiju, za Srbe, ali isto tako sam veoma frustriran i nesrećan što tamo ne dobijam sadržaj koji meni kao nekom ko plaća pretplatu i zbog kojeg je pravljen RTS pripada. Tako razmišlja medijski pismena osoba. Medijski nepismena osoba razmišlja na sledeći način. Sve što dolazi sa RTS-a je tačno, zato što po definiciji piše da je to najznačajniji nacionalni dnevnik ili nacionalni medij i to što RTS kao ime nosi, to je a priori istina. Da, tako bi trebalo. Da li je tako u praksi? Ne, nije. Dakle, tu se tako medijski pismene osobe spoznaju. Isto tako vi imate konzumente vesti koji... Zanima me situacija, izvini, opet, samo je jako važno da prođemo i to, a bojim se da ne ispustimo jako važno za mlađe konzumente, za generaciju koja sve manje gleda televiziju. Šta bi ti izdvojila kao nešto što može da bude njihova alatka u borbi da budu medijski pismeni? To je jako važno i zbog limita vremena i zbog svega što ima. Dakle, nas su učili da razvijemo kritičku svest. Ne znam, evo, spominjali smo mog oca na početku. To je, mene moj tata učio. Mislim da intelektualac, postati intelektualac, znači stići, znači sve vreme negovati osnovnu alatku, a to je dok stičeš znanje, sve vreme preispituješ stavove, informacije, mišljenja, dakle, razvijati kritičku svest. Razvijati kritička svest je osnova akademskog stasavanja jedne osobe. Posebno se kritička svest razvija u tim mladim godinama, zato se kaže da su mlade osobe buntovne, one su te koje su motor promena, koje žele nešto da menjaju, po pravilu žele da menjaju na bolje i po pravilu njihova svest. Ja se slažem, ali mi je takođe jako važno, a mislim da i ti to znaš, a moramo i to da pomenemo negde, preispitivanje svega i svačega može biti jako opasno. Imamo situaciju gde imamo ljude koji preispituju Galileovu teoriju da je Zemlja okrugla i postoji ozbiljan i ogroman pokret ljudi koji veruju da je Zemlja ravna ploča. Gde naći meru u preispitivanju? Šta preispitivati, šta ne? I gde je granica medijske pismenosti? Kod intelektualnog razvoja kritičke svesti ne postoji mera. I tu ne postoji način za straniti. Ovo o čemu ti pričaš je kritizerstvo i nedostatak obrazovanja. Osoba koja se obrazuje, osoba koja je otvorena za informacije, za nova znanja, osoba koja upija znanje i koja sebe intelektualno i duhovno razvija, pritom dok govorimo o intelektualnom razvoju, za mene neodvojivi duhovni razvoj, jer šta smo mi ako razvijemo svoj intelekt bez ikakvog razvoja duhovnog bogatstva, samo jedna mašina ili jedno dugme koje se uključi i isključi ili dođemo u situaciju upravo to da preispitujemo sve i svašta. Dakle, i intelektualni razvoj čoveka prati duhovno stasavanje, jer čovek kroz rad i kroz sticanje znanja ne može niko da me ubedi, nemoguće da ne postane bolji. Tvrdim da oni koji rade sigurno postaju bolje osobe, bez obzira kakav karakter i iz kakvih miljeja društvenih i sa kakvim bagažom ličnim dolazimo. Neko ko stvarno radi i posebno ko proizvodi nešto, ima rezultat svog rada, on i tekako u tom razvoju
kritičke svesti i preispitivanja i tekako postaje bolja osoba. Dakle, koriguje i svoje duhovne veštine i duhovno stasava. Dakle, jako je važno napraviti razliku između razvoja kritičke svesti i kritizerstva. Meni nije prvi put da kad pričam o razvoju... Danas kad vi kažete važno je imati kritički stav, to se odmah poistoveti sa neprijateljem društva, neprijateljem porodice, neprijateljem grada, neprijateljem države, kritizerstvom, neko kome nikad ništa nije dobro, neko ko uvek ima samo negativan stav o načemu. To nije prvi put. Ja se skoro svakog dana susrećem sa tom potpunom zamenom teza i sa tim nedostatkom znanja da razvijati i negovati to kritičko u sebi, odnosno preispitivati, to znači razmišljati o životu, gledati, rasuđivati. Evo, možemo da upotrebimo reč rasuđivati, možda je to najbolja reč. Prosuđivati i rasuđivati. Čovek se razvio upravo time. Šta je izdvojilo čoveka od ostalih, bili verujuća bića ili agnostici? Upravo to što je čovek razmišljao, premišljao, domišljao, prosuđivao, rasuđivao. Zašto je greh prosuđivati i rasuđivati? Zašto je greh razmišljati? Zar nije to nešto što nas razdvaja od primitivnih živih bića? Zar smo mi toliko instinktivni pa sad neko nas uključuje, sedi dole, kaži nešto, aplaudiraj, sagni glavu, ćuti, uradi šta ti se kaže. Upravo je to rasuđivanje i prosuđivanje nešto što čoveka osnažuje, da bude i za sebe bolje, ali i za društvo oko sebe. I ja sam sigurna da mladi ljudi koji prate taj put su sigurno medijski pismeni. Nismo mi izmislili toplu vodu, pa smo poslednjih nekoliko godina počeli da pričamo o medijskoj pismenosti. Mediji su postojali i kada se čovek dozivao sa drugim čovekom preko onog životinskog roga, jer kad je napravio životinski rog, on je premišljao kako da komuniciram sa nekim drugim preko puta. Aha, moj glas nije dovoljan, neće me čuti. Nešto moram da uradim, da proizvedem jači zvuk kako bi me onaj drugi čuo. Pa sve do danas kad pričamo o smart telefonu. Ali i tada bila verovatno reakcija važna na onoga sa druge strane koji kada prvi put čuo rog nije verovatno mislio da je to čovek. Tako je. Jako je važno da pričamo o komunikaciji dve strane i poslužit ću ovu temu, odnosno primer dozivanja rogovima s jedne strane, na drugu stranu brda, da te uvedem u poslednji set pitanja, a tiče se izveštavanja srpskih, odnosno medija iz Beograda i centralne Srbije i kosovskih medija iz Prištine ili iz bilo kog drugog dela Kosova u odnosu na sever Kosova. Kako bi ti opisala? Imaju li oni utemeljenju realnosti? Kakva su ta njihovi stavovi o ljudima na severu? Pošto ja, lično znam da, na primjer, i ljudima u Beogradu i ljudima u Prištini jeste problem da dođu u Mitrovicu. Zbog različitih stvari. Ja ću sada da budem opet lična, jer imam tu jedno bogato... Tu mi je jako važno da budeš lična. Da, imam to lično, čini mi se, bogato iskustvo, posebno za ovih 5 godina. Imam vrlo pozitivan utisak kada je u pitanju razumevanje srpskih medija. Kad kažem srpskih, mislim na medije u Beogradu i medije na koje smo mi usmereni i sa kojima sarađujemo. I setila sam se skoro da prije Kosova, ja sam radila, između ostalog radila sam dosta godina u odeljenju za štampu međunarodnih organizacija i jedan od poslova koji sam tamo radila jeste monitorizovala sam medijski sadržaj. I moja najveća frustracija tada bio je to odsustvo sluha za Srbe sa Kosova. Ne samo za Srbe sa Kosova, nego za taj realni život na terenu i odsustvo interesovanja. A ako interesovanja iz Beograda ima medija, onda je to po pravilu neka propaganda, obično politička, državna, partijska i tako dalje. I to je mene mnogo frustriralo tokom godina, sa aspekta nekog koji i s jedne strane konzumirao medijski sadržaj, a sa druge strane video zapravo šta se propušta. Poslednjih nekoliko godina imam veoma pozitivne iskustva, upravo kod onih medija ili forme medija od kojih poslovično možete da očekujete nedostatak interesovanja sad za tamo neko Kosovo koje je odavno otišlo, nije deo, sad se tiče nas neka naša mala priča ili neka, ne znam, prozapadna politička agenda važna za Srbiju i tako dalje.
moje iskustvo veoma pozitivno, ti mediji vrlo često obavljaju dužnost javnog servisa. Veoma mi je drago, recimo, ove godine sam bila u žiriju kada smo dodeljivali nagradu, jednu od prestižnih nagrada, novinarskih, koju sam ja prošle godine dobila. I interesantno je kada smo davali krajem prošle godine predloge, u tom trenutku svi smo nikakvu komunikaciju između sebe nismo imali, niti smo se dogovarali, svako izlazio sa predlogom. Da smo svi prepoznali, recimo, televiziju N1 kao medij kojem treba dati nagradu, ali kao glavni razlog zašto njima dajemo tu nagradu jeste što su oni u vrlo teškim vremenima preuzeli funkciju javnog servisa. A po svojoj formi i po svojom ustrojstvu i s tim što i kablovska televizija, recimo televizija N1, nema nikakve veze, niti može ikako da pretenduje da bude RTS. Ali smo mi kao grupa, verujem, profesionalaca, prepoznali da ono što oni rade, oni zapravo rade ulogu javnog servisa. Ja sam naravno iz svoje prizme to gledala tako, jer sam prosuđivala koliko interesovanja oni pokazuju za situaciju na Kosovu. Koliko su otvoreni da svakodnevno prate, bez iskazivanja bilo kakve političke agende. Je se to dogodilo? Da, dogodilo se. Setila sam se, recimo, kada su organizovali izbori na severu Kosova, na primjer, odsustvo ekipa, bili su izbori, vrlo rizični. Ja nisam videla, recimo, ekipe RTS-a, iako je RTS izveštavao o tome, ali nije postojala ekipa koja je uživo izveštavala. Mi smo, recimo, nekoliko dana imali ekipu televizije N1 koja bez ikakve političke agende prosto izveštavala onome što se dešavalo. Dakle, imam to pozitivno iskustvo kada su u pitanju mediji u Beogradu. Naravno, tu ima mesta za kritiku i tekako. Evo, mogu jedan primer da upotrebim, pošto je sad u svetlu ovih pregovora u Briselu. Vi ste imali listom srpske medije juče ili prekjuče kada Lajčak daje video izveštaj o pregovorima u Briselu i srpski medije koji listom prenose onako kako je on to rekao, naravno politički spakovao, a zapravo ne prepoznaju glavnu vest koja je važna za Srbiju i koja je važna za kosovsko pitanje. I on glavnu vest kaže na kraju svog obraćanja, a to je danas smo po prvi put otvorili razgovore o konačnom pravno obavezujućem sporazumu. Ko prati kosovsko pitanje zna da je to glavna vest. I ja nisam to videla u izveštajima srpskih agencija i nisam ja verovala da je to namerno, nego to prosto nemarnost ili nepoznavanje situacije. Ali, na primjer, mi smo imali drugačiju vest i ja sam videla da iako su pojedini srpski mediji objavili prethodno, i ta vest je veća ad acta, oni su ponovo preneli našu vest, zapravo jer su videli da je... Kako mediji iz Prištine prenose pričaju o situaciji na severu? To je pozitivno iskustvo. Dobro. Negativno iskustvo moje, dakle, i sad sam lična, sasvim drugačije iskustvo imam kada su u pitanju mediji iz Prištine. Vi ako vidite medijsku sliku u regionu, vi ćete vrlo često čuti kritike na račun, na regionalnoj osnovi, međunarodnoj osnovi, kritike na račun stanja medija u Srbiji. Tu se kao ekstreman regionalno medijski primer uzima situacija u medijima koji su pod kontrolom vlasti. Pre svega kao perjanica se uzimaju tabloidi. Ispada kao da nikad tabloidi nigde nisu postojali osim u Srbiji i ja čak i razumem zašto je to tako, jer je do te mere nezamisliv način tog agitpropa, svega najgoreg propagande koji se viđa u tim srpskim tabloidima, da ja mogu i da razumem donekle reakciju regiona na takvu situaciju i naravno ne protivurečim tome. Sama sam jedan od najvećih kritičara tog dela medijske slike u Srbiji i sigurna sam u to, kao i ostali, da je zapravo takvi mediji su jedno od najsnažnijih, da ne kažem najsnažnijih stubova današnje vlasti. To nije slučajno. Dakle, oni rade namerno to. To je sa jedne strane. Međutim, valjda je zajednički jezik koji se razume, bili u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Srbiji, Makedoniji, Sloveniji, zapravo mi jedne druge razumemo. Želim da verujem da je usled jezičke barijere, nekako je situacija u kosovskim medijima potpuno skrajnuta i zapostavljena,
a na dnevnoj osnovi... Čiš na nivou regiona? Na nivou regiona. A na dnevnoj osnovi tako ekstremnih, ne loših, nego vrlo opasnih primjera ima izveštavanja kada su u pitanju izveštaji koji se tiču načina na koji se doživljavaju Srbi sa Kosova. Pa i druga društvena pitanja, ekstremni primjer, recimo, vrlo ekstremni medijski primjeri o načinu na koji se incident je bio u vezi sa napadom na jednu Romkinju i način na koji su mediji izveštavali je bio, kako da kažem, hororističan, do te mere da su i reagovala udruženja. Ne treba nikad zaboraviti 2004. martovski pogrom, šta se desilo pre nasilja u medijima, pa smo imali nasilje. Mi na kraju imamo i verifikovane činjenice da je to tako. Postoji OEPS-ov izveštaj iz 2004. godine o načinu na koji je RTK izveštavala o praktično nepostojećem događaju ili nedovoljno utvrđenom događaju i nekako je taj jedan vrlo kvalitetan izveštaj... Da bi gledalcima bilo jasno, pričaš o događaju koji se... O davljanju 3 albanska dečaka i... U selu Čabra, da. Kao početku i uzroku kako je to predstavljeno, nasilja koja se dogodila. OEPS iz Beča je uradio izveštaj, hitan, i taj izveštaj je dostupan danas na netu. I ja preporučam svakog koga to interesuje, naročito međunarodnim partnerima, uvek ukažem na takav izveštaj, jer taj izveštaj je gurnut nekako po strani. OEPS na Kosovu ga nije promovisao. On je napisan vrlo profesionalno, vrlo tačno i nekako je zapostavljen posle toga. Zašto spominjem taj primer? Zato što nisam videla da se bilo šta na bolje promenilo od 2004. Do 2020. kada je u pitanju profesionalizam. I sad tu bih mogla da pričam jako dugo šta sve tu primećujem. Ja vrlo često kod svojih albanskih kolega čujem kako oni to onako pojednostave problem kad su nezadovoljni medijskom slikom na Kosovu, ne u vezi sa Srbima, nego uopšte pa kažu, kao društvene portali, portali koji se otvaraju i te društvene mreže i te lažne vesti koje se tu objavljuju i na vrlo ozbiljnim događajima ja čujem kako oni pojednostave problem i kao primer lošeg novinarstva, kao uzrok za loše novinarstvo navedu lažne vesti na društvenim mrežama. Ne, nije tako. I u uglednim kosovskim listovima i na uglednim televizijama i tekako ima ne ekstremnih primjera, nego vrlo često izveštavanje, to neprofesionalno izveštavanje prepoznam kao pravilo pre nego kao izuzetak. Ili primer netolerancije, možda prema drugim. To je, tu sad bismo mogli da napravimo ceo spektar šta sve prepoznajem kao neprofesionalno, uključujući to sad, naravno usuđujem se, jer ne poznajem albanski jezik, ali vrlo često mi se samo učini da vest tehnički nije pismeno napisana, na primjer, a kamoli šta sve tu nedostaje, po pravilu druga strana koja nedostaje, po pravilu zaključivanje šta je o onom lošem što je neka manjina uradila, o tome kako je većina žrtva, kako je manjina i dalje siledžija ili ubica, o tendencioznom izveštavanju, o lažnom izveštavanju. Takvih primjera imate koliko hoćete. Primjer, recimo, Dečana i Puta je jedan od poslednjih primjera gde su danima mediji izveštavali vrlo senzacionalistički, vrlo navijački, što je vrlo opasno, i da se niko nije setio da pita nekog od monaha. Dobro, šta vi imate? Znaš šta je meni isto takođe fascinantno, da i na Twitteru i na drugim društvenim mrežama nisam primetio nijednog pripadnika iz elite kosovskih Albanaca da je osudio kršenje zakona i ustava, što je još više diže značaj izgradnje puta oko manastira Dečaj. Nisam video to. I verujem da su mediji i celo društvo, i društvo iz Prištine, društvo iz Beograda, i Srbije i sa Kosova, delom i odgovornošću medija, ali naravno najvećim delom donosioca odluka, odnosno predstavnika vlasti, izgradilo neke zablude o društvima jednom i drugom. Pa bih voleo da mi ti kažeš nešto o tome. Šta ti misliš, koje zablude Albanci imaju prema Srbima u Beogradu, odnosno Srbima u centralnoj Srbiji, i koje zablude imaju i obratno? I gde smo mi tu kao srpska zajednica na Kosovu u ovom trenutku? Evo, od ovog poslednjeg ću da krenem. Ako ništa drugo, da budem najblaža, evo najblaža, i jedni i drugi imaju prema nama vrlo podcenjivački odnos.
Sad, ja to mogu da razumem. Kod mene nikad ništa nije crno-belo, osim to je laž ili istina. To mogu da razumem u meri u kojoj postoji podcenjivački odnos kada je u pitanju ta ruralna nasuprot urbane sredine. Veliki grad, Beograd, najveći grad na Balkanu i, ne znam, neka Mitrovica, petina nekog patrlja kod nekog grada iz kojeg ljudi beže već 30-40 godina, u koje je 5000 ljudi. Dakle, ja to mogu da, za to imam razumevanje. Dakle, na tom civilizacijskom nivou umem da razumem zamku u koju upadnu stanovnici velikih sredina, urbanih sredina, kada je u pitanju manja sredina, jer se nekako na Balkanu, ne samo ovde, uvek se mala sredina na Balkanu, u ovoj novijoj, sad pričamo zapravo od periodu od razvoja gradova, ajde da uzmemo posle Drugog svjetskog rata, da ne idem dalje, kad postoje znaki jednakosti između male sredine i sela. Ili, u najboljem slučaju, znak jednakosti između male sredine i Palanke. Pa se to uvek stavlja u taj default ruralnog. Dakle, mi nismo na tom civilizacijskom nivou kao zapad, da ljudi beže, da aristokratija beži u male sredine, a da zapravo radnička klasa ostaje u betanskim blokovima u centru i tako dalje. Kod nas se još uvek ljudi ponose kad kažu živim u centru grada. Mi nismo nikako na tom civilizacijskom, kako da kažem, stupnju, da kaže živim na Rubnom ili živim na Avali ili živim negde kao zapravo odraz moći, slobode i sopstvene želje gde birate sredinu. Dakle, to mogu da razumem. Ali u tom političkom, društveno-političkom smislu postoji tako snažan podcenjivački odnos prema kosovskim Srbima. I u Beogradu, doduše, moja iskustva nisu takva, moram da priznam, ali možda zbog posla kojim se bavim i zbog te vidljivosti koju imamo. I ne samo zbog vidljivosti koje imamo, nego nekako smo mi sad otvorili smo ta vrata, srpsko civilno društvo, srpski mediji, to ponešto od srpskih intelektualaca, pa i dobri, i ta jedna nova inteligencija koja stasava u Srbiji, to su mali kružoci, mislim da su mnogo srpska crkva, da ne pričamo o tome, Raško-Prezinska eparhija, manastir i tako dalje, ta ostrvca sloboda i kako da kažem, intelektualni ti kružoci i tog nekog duhovnog nadgrađivanja, oni su nekako, čini mi se, razbili tu predrasudu kada je u pitanju ostatak Srbije i kod te nove inteligencije koja stasava u Srbiji kod mladih ljudi. Tu su društvene mreže takođe odigrali izuzetno pozitivnu ulogu, premda su mnogi skloni da kritikuju da je zapravo došlo do povampirenja srpskog nacionalizma i tako dalje, dakle, u to ne želim da ulazim, ali mislim da su se ti mostovi, te veze između centralne Srbije i kosovskih Srba otvorile do mere da sve manje takvih predrasuda vidim ili tog podcenjivačkog odnosa. Čak i kad se ne znam dovoljno, ne nailazim odmah na podcenjivanje. Ali podcenjivanje postoji kad je u pitanju odnos kosovskih Albanaca prema kosovskim Srbima. Na dnevnom nivou o tome svedočim, na profesionalnom nivou mogu da na dnevnom nivou skoro pa imamo primere načina koji se kolege sa kosovske strane ponašaju prema nama i sa kakvim podcenjivanjem se odnose prema medijskim redakcijama srpskim. I od toga možemo da krenemo. A sad, naravno, ništa nije crno-belo. Mnogi kosovski Albanci ne razumeju kosovske Srbe, to jest ne razumeju Srbe. Isto tako ni mi ne znamo dovoljno o onom drugom. Pre svega zbog te jezičke barijere, a da ne pričamo o uništenim odnosima jednih naspram drugim, zapravo mi smo neprijatelji. Postoji taj narativ dominantan koji traje već 2 veka minimum, je li tako, o tome da smo mi neprijatelji, da smo mi arhineprijatelji. I ajde što smo arhineprijatelji, nego mi smo arhineprijatelji do te mere da živimo na malom prostoru i da se borimo za jednu teritoriju i da jedna etnička skupina vlada na drugom u određenom periodu i nanosi joj zlo, a onda ova druga vlada nad ovom prvom i nanosi joj zlo i tako dalje, i tako dalje. Dakle, nije naša istorija naših loših odnosa nije od juče.
juče. Tu ima svakako u takvoj mržnji i u takvom narativu koji je sve prisutan i dakle, vi ne možete pričate o belim radama u prostoriji u kojoj je slon. Sigurno. Dakle, u takvim okolnostima, ako bi smo sad tražili finese, tačno je da postoji i nerazumevanje. Ja sam sigurna da na pojedinačnom nivou mnogi od nas, bilo Srbi ili bilo Albanci, ne bi nužno, pod znacima navoda, mrzeli onu drugu stranu, kada bismo malo nešto razumeli jedni drugi ili imali kontakt ili sa tog ljudskog aspekta probali da komuniciramo. To se obično vidi na nekim trećim mestima. Kada se Srbi sa Kosova i Albanci iz Kosova izmeste na neku treću tačku, recimo gastarbajter iz Balkana u Nemačkoj, pa kad jedni drugima pomažu ili ako se nađu na nekom putu, negde putuju, tad se više ne postavlja pitanje koji je odakle, nego zapravo se traži ono dobro u onom drugom čoveku. Da, ali interesantno da kada se vrate, razlike se ne zaboravljaju. Zato što imamo slona. Dakle, mi ne možemo da kažemo, ajde sada slon neka izađe, a slon ne može da izađe ni na vrata od te prostorije, ni kroz taj prozor. Da bi slon izašao iz prostorije, mora da postoji adekvatan otvor da taj slon može da izađe. A u našem slučaju to znači da mora da se radi na itekakoj dekonstrukciji tog narativa o Srbima i Albancima kao arheneprijateljima, ali ne ovim mirovnim inženjeringom koji mi viđamo barem 20 godina, pa sad neko piše neki projekat, on će sada da za jednu noć nešto uradi, jer je to projektni cilj, nego opet se vraćamo na istinu. Morate da imate iskrenu nameru da razumete onog drugog čoveka, da ako me onaj drugi mrzi, ja imam dve potrebe. Prvo da razumem zašto me mrzi i da me pogodi to što me mrzi, da želim to da promenim. Da bi me to pogodilo, moram da imam neki interes. Sada, kosovski Srbi su u situaciji kad doživljavaju gaženje, oni su definitivno u malom broju, gaze im se prava na dnevnom nivou, osjećaju se u svakom smislu kao ne poštovana manjina, nego terorisana manjina. I to najbolje pitajte bilo kojeg Srbina sa juga. Dakle, on je u situaciji da pre potrebe da razume drugog čoveka, odnosno Albanca preko puta sebe, ima jasan interes, a to je moram da opstanem. Da bih ja opstao, moj život zavisi sad od ove većine. Da bih ja opstao u toj većini, pa daj mi nešto da razumem, da vidim šta je to. Imam svoje mišljenje, sakriću ga, preživeću. To vrlo često ljudi tako razmišljaju, ali mora da postoji neki interes da se ostvari neka komunikacija sa onim drugim. Sad je jako važno da na sve moguće načine otvaramo otvorimo tu prostoriju iz koje treba da izađe slon, što kroz ovo što sam rekla, kao nužno zlo, a što kod elite društva, a to su sada srpska i albanska društva koja moraju da imaju svoju elitu, svejedno, ne svejedno, i političku elitu, i umetničku, i socioekonomsku, koja mora unapred da razmišlja dok konstatuje postojeći problem, a to je da pođemo od te naš zadatak kao elite, sad ne govorimo o sebi, nego o elite dva društva, da oslobodimo onog malog čoveka i da mu pomognemo da oseti potrebu, dakle, da on prirodno oseti potrebu da razume odnos onog drugog čoveka prema njemu. I pod jedan, i pod dva, želju da mu pokažem da ja nisam tako loš kao što želim da pronađem dobro u njemu. I ako je bilo loše, hajde da to loše rešavamo, a ne da se pravimo da ne vidimo slona. Dakle, to je dugotrajan proces. Tanja, sa istinom smo počeli i volao bih da sa istinom i završimo. Hvala ti na svemu, hvala ti što si prihvatila da budeš naš prvi gost. Meni je čast da budem prvi gost, prva gošća. Prva gošća, izvinjavam se. A vama, dragi gledaoci, ako vam se sviđa ono što mi radimo i što planiramo da radimo, like, share, subscribe, znate kako već to ide, verujem da nije prvi podcast koji slušate, vama to ne znači ništa, a nama puno toga. O temama i o nekim drugim stvarima koje smo pričali sa Tanjom pisat ćemo više u opisu
i verujemo da će podcast biti preveden na 2 jezika, tako da eto, imaćete opciju da birate na kom jeziku želite da čitate ono što mi pričamo. Hvala vam još jednom, to je to, kraj. Ja se prijavljam da šerujemo na Kosovo, evo odmah. A lajkujem sasvim sigurno. Dogovoreno, hvala tebi. Hvala vam, prijatno.